jedna od rubrika ove emisije, koja je ovako vrlo, vrlo ljudi vole da je vide, jeste pi ili odgovaraj. Da li si spremna? Tijana je spremila ovde vrlo... Nisam ja, ali moj savjet je mine da odgovoriš. Na pitanje. Ili bar, ili kažeš. Čekaj, ali mogu da znam sastav ovih napitaka? E, sad ćemo ti pomoći ako sastava. Evo ću, da, može ovde, tako je. Ne moraš hemijski, ali eto samo onako... Da, evo ovako, ovo će ovako skromno u krugu porodice da stavimo. Da. Tijela ću da kažeš joj šta je šta. Ili slažem. E, sad ću da ti kažem. To je jedno je tomatino... Mislim, hemičari su pravili ovo, da, da. Čokoladno mleko i tomatino, da. Tomatino, ono, tomato juice. Paradajz, da. Sirće i mleko i limun i biber. Sirće, mleko, limun, biber. Ja sam ovaj... Imam intoleranciju na laktozu, tako da ovaj... Bez laktoze je mleko. Ja? Zbog gostiju moramo da mislimo na to, tako da... A i sirće će to malo da ubije. A sirće ne pijem, alkalizuje mi mnogo organizam. E, onda ćeš morati da odgovoriš. A čokoladu više ne jedem za vreme limunade sam preprela. Da, samo cepaš limunade. Ok, pazi ovako. Idemo lagano. Imaš nekoliko pitanja, pa ti sada vidi. Kada se igra, na primjer, košarkaška utakmica Srbija-Turska, sa koga navijaš? Srbija-Turska. Sa Srbijom. Definitivno? Definitivno, neću da pijem. Bravo, pa zato to stavljam. Pa zato što sam ja rođena u ovoj zemlji. Dobro, pazi, pa naravno, ali mušti je tamo žišta, pa nema, u to su pomešane ne, emocije. Ne, nema veze. Ne. Naravno, ja volim Tursku i navijela bih, ali kad igraju Srbija, Turska, navijem Srbiju. Dobro, okej. Okay. Pazi, ovdje su najteža pitanja, znači, mislim, sad dobijaš. Okay. Sad ne piješ, okej. Okay. Nije samo, stvarno, ono, istina je. Pošte. Moj brat kad je igrao, uvek sam navijala za Tursku, jer kad bi on igrao, žela sam da tim pobedi u kome je on. Ali stvarno, kada sada igra Srbija-Turska, uvek me to vuče da najem Srbiju. To je jednostavno to. Svaka čast, svaka čast. Idemo dalje. Okay. Pazi, ovo su najteža pitanja koja možda da misliš. Ajde, vidim. Navedi dve lošije pevačice od sebe. Da li uopšte možeš ili ćeš da popiješ? Jel moram sve da popijem? Ne, jednu bire. Jel, ne, nego jel moram da popijem? Sad se već raspitujem za ovaj dom. Pa ajde, bar jedan gutljaj. Dobro, gutljaj mogu. Ovo ću. Šta je ovo? Limun i biber. Bolje to čokolada. A nama se pije limun bibera, da tararera. Hoćeš da pustim reklame? Dobro. Dobro! Uvijek nasiđu. Meni se ovo sviđa. Ognjene. Da li, šta misliš, da li te Mustafa nekad prevario? Ja mislim da nije. Okej. Tvoj osjećaj, tvoj odgovor. U redu. Još jedno pitanje. Najintimnije, ja sam Griču sastavio još dva druga. Ovako. Kada se tuširaš? Dobro. Koji deo tela svog, koji svoj deo tela najviše gledaš? Naravno. To prevedeno, koji deo tvog tela je tebi najdraži? Još ću olakšati. Stuširaš, staneš pred ogledalo, gde se najviše gledaš? Ja se cela, brate, gledam. To te isto potpuno razumem. Ali okay. Da li se malo kao okreneš ili možda gledaš... Ne, nemam problem. Bokove, da butine, grudi, kukove... Ne, nemam problem da se vidim ogledalo. Zato treniram svaki drugi dan. Ne, ja ne sumnjam, nego da li ima neki deo tela koji najviše gledaš? Nisam fokusirana na ne. Specifično. Znači, ne može da kažete? Ne. Ok, pošten. Ali... Bravo, ok. Je li bilo teško? Ali gledam uglavnom gde su mane... Da bi mogla da to doradim u džimu.